Ne živim u društvu. Ja sam i danas suvo zlato i neću se noćas pretvarati ni u šta drugo na prečac. Umetnik sam kad to hoću, dakle stalno. Zlato iz nužde pretvaram u zlato. Rog nevolje i uzdaha u rog obilja. Zato živim sam, polustvarno. U ateljevu živim, društvo mi nije potrebno. Pleva sam, što peva, Bog će promuknuti zajedno sa mnom. Amin. Evo još. Možda izdržite još? Može. Sve umetniku, ne brinite. Ovu sam greškom napisao pre nekoliko dana, odnosno nije nekoliko dana, u četvrtak, to je bilo juče skoro. Zbog Miljkovića sam naravno izašao iz bolnice. Ja malo pa izađem. Kad ostaviš srce gde ne treba, onda... otišao sam da vidim u vreme kad niko ne radi, šta mi radi sto. I kompjuter. Čovjek ne može da živi bez radnog stola i kompjutera, iako nije činovnik. Kriomice. Iskrcao sam se iz B kreveta, koji je jedan od onih što pomaže moju nevolju u krizni čas. Kao tad sam, pa sam se ukrcao sav rovit i krckav u neka žuti autobus, nešto svetliji od naše velike nužde. Kratko šetajući, stigao sam do svog radnog stola. Ništa od nereda, ništa moje. Prikladam se dičnom kompjuteru, te kradom čitam pisma onih što ne znaju tačno šta mi se dogodilo u sred srede ledenog i snegositnog januara. Dok se vraćam, klavire prevozi Ostoja. Izvolite samo još dve. Možemo odavde jednu ovako. Besplatna umetnost za jednu noć. Znate ja sam pre 10 godina, ovo je za devojke, prestao da vodim ljubav samo jednom, jer to nije humano. Biti za jednu noć sa jednom ženom, to je nedopustivo. Znači, besplatna umetnost za jednu noć. Ni reč nije besplatna. Ko sluša, liberal je ili radikal. Ko ćuti, biblioteka je ili internet. Znate li da sumnjam u umetnost ponedeljkom? Razrešen sam, od kad hrčem, dužnosti da verujem u poeziju, bez koje ne mogu. Već sam rekao sebi, ja sam ovde jer poezija veruje u mene. O ne! Vaša je skulptura, predivo moje kulture, za svaku zgodu, za svaku ribu. Pametni pajkari ne čuvaju i o parku. Noću postaje besplatna, odmeta. Pesma se takođe noću pocepa ili se užuti, u vatri pocrni pa posivi. Možeš je nekome ladno oduvati u lice ili bar u pun krevet. Bez imena. Ja sam ko? Ja sam konzument koji je unajmio umetnike i prostor i slučajnike i televizore i plavi papir i piće koje ubija i noć koja prebija i duvan koji propagira umetnost dima. Ja sam ko? Oružje i praznina, gust nama sa unutrašnje strane butina, kako reče Mla, moja jedina ljubav u subotu kad mu vreme nije. Ali ja takve ne puštam u atelje unutra. Atelje kao i ajkula ne spava, a kula je šifrovana. Zatvorili smo ovde zbog nečega. U šta koliko verujemo? Budi muško, uđi unutra. Budi žensko, lezi unutra i plavi. Budi na brzom koloseku, budi zmaj, pa kraj ne može da sačeka umetničku akciju. Delo bez jarma i delo sa tako malo Boga. Hvala.